Kako nastoji vaš rime? Da li je to freestyle, da li je to pisanje, pa čekanje da se skuva nešto u glavi, pa onda odlazak u studio, pa ispravljanje, znači koji je metod, koji je način, može svako različito naravno da odgovori. Pa što da ti kažem, ima više načina da ti ja kažem. Nekada uzmemo baš tematski, ono, čujemo beat, osjetimo neku temu i dogovorimo, sad ćemo pišemo o tome i onda baš pišemo to. Nekada imamo neku strofu koja je ostala, čuješ, može da na to malo se prepravi, nekada bukvalno izezanja nastane, znači ono, blejmo, pričamo nešto, krenu neki rima, a je ovo dobro, sad uzmeš to što je dobro, ovo zezanje izbaciš, nastaviš, nema nekog pravila, znaš, ali uglavnom gledamo da bude taj neki dogovor, da malo znamo već unapred šta radimo. U početku je to bio freestyle, naš, ono, imam strofu, imaš strofu, odlično, imam i ja, imamo pesmu, znaš, sad već gledamo da su te strofe, znaš, ono, da se pogađaju, da priča prati, da ne ispadamo i to je to, nemam pojma, ne znam šta bi dodao. Imaš ti kažeš nešto, brate, još? Šta bi rekao? Pa da, jeste ranije bio taj freestyle fazon, zato što smo, ono, bukvalno iz freestyla uhvatiš jedan dobar red koji, ono, da kažeš, svima se svideo i kao, brate, mora da uđe u neku pesmu i onda od njega kreće građenje. Što se mene lično tiče, ja sam više u fazonu to da me pogodi neki punch, ono, u glavu. Aha. I u fazonu ovo ide na kraju. Obično pišem tekstove od kraja ka početku. Znači, završetak. Bukvalno, prvo mi je ono zadnja linija i onda odatle ga vraćam na gore, brate. I to, ono, četvrtinice po četvrtinica, ono, skupljam ga, razumijem. Nikad nisam bukvalno, da sad ne kenjam, ono, kao za karijeru, ali za ovo vreme, koliko se bavim ovime, nisam nikad, brate, bio ono seo i kao, znaš, ono, da. Javio se Bog, idemo, piše ruka sama. Nikad mi se to u životu nije desilo. Uvek iz neke linije nešto to što ti kažeš, kuvalica i lagano, ono, klaj. Da li ste nekad istripovali rimu, strofu, pesmu koja baš kida, koja jebe, a da nije u skladu sa nečim što biste vi predstavili na traci, onda ste izbegli da je snimite ili da je objavite? Da li se desilo tako nešto? Pa kako nije, naravno. Imamo mi dosta snimljenih pesama koje mi nismo izbacili zato što mi mislimo se one jako smešne, naš. E sad, nisu one loše u suštini. Nama su samo neki ti trenuci u tim pesmama smešni. Mi mislimo da smo preterali ili da smo se previše opustili, previše smo se zezali, ali kako ne. A ne, vi ono varujem je remek delo. To smo odmah izbacili, to sve valja. Ali ima pesama, ono, ne mogu sada kažem, da im objasnim, ne znam ljudi ni ko su, ali bukvalno sramota nas je sami sebi da ih pustim. I kad ih pustimo, kreće, znaš, koje smejanje. Stare neke, nalupam za album, mi imamo pet pesma koje su išle na album, znaš, koje smejanje. Ima stvarno. Ali znaš koje su najjače rime, kad je najjače smejanje. Lupam, mi sada blejmo i on meni kaže, slušaj, znaš kakvu rimu imam. Kad mi to kaže, ja znam da sad ide, sad ću da se sve... I onda kad ti izjavi nešto, ali to je već namerno, zna da je glupa rima i samo jedva čeka da ti kaže da bi se ti smejao jako. I kako ne, imamo gomilu glupih rima koje, znaš, ono, rado ih se sećamo i smejemo, vrate, ono. Kako ne, bukvalno, evo, pazi, pred tri dana sa grujem sedim kod mene, igram jam, razumeš, i kažem mu, brate, imam jednu rimu za tebe, i on kao, ajde, ja kažem, brate, mi smo ponikli na poniki, i on me gleda ovako, ja kažem, kakva je rima, i slušam, kaže, brate, znaš što je najbolje kod te rime, šta, da se nikad nije desilo, to su bukvalno ti momenti, razumeš, brate, ali ima tih sprnja, razumeš, kad se, baš kad je bio onaj fazon, kad su počeli da se mrze trap i rap, razumeš, i onda smo mi imali u tim, ono, blejmo kod anketa, čukamo bit, nebitno, i krenemo se sprdamo, ono, bacamo trap, bukvalno, i kao, te bra, koliko je ovo dobro, brate, ono, naš, izgrmeli bi buraz, daj prodamo nekom, ovo stvarno dobro zvuči, ali ono, ostane na tome i bukvalno zaboravimo da se desilo, ali ima i to, ono, za ribe neke, brate, ono, rime i to, naš, što nikad nismo stvarno radili, jer svu ljubav okrenemo u tu metaforu, ono, kroz džidžu ili kroz, naš, nešto drugo, ali, brate, bilo je tih momenata X, ono, Y, brate, baš do jaja. I mi se preduvamo, slušaj, preduvamo. A mi to, lezo za Rotterdam. Mi se preduvamo. I od sam ste da mi to Rotterdam. Robu do otera. Mi to Rotterdam, Riju otera. Znaš šta smo, ima cijela pesma, znaš šta radi? Gruja, Gucci, Gruja, nosi Gucci. To je cijela pesma. Idemo, pitanje broj 3. Kako reagujete kad ekipa ne isprati kako treba rime? I u stvari zapravo opšte pitanje je kako utiče publika na ljude koji rimuju. Znači, reakcija njihova pre svega. Kod vas je, znam to otprilike po komentarima, bilo je neki čudni komentara na Tike, bilo je na Blok Rap Original.
a zapravo to je sve vaša priča, ali to je ekipa koja nije ispratila neki deo priče i sad me zanima kako to na vas utiče, da li utiče na to da, da se vratite više na neke rime koje su, koje kapirate da prolaze ili da namjerno gasirate neki svoj fazon i da, da vas baš briga za, za, za celu tu priču ono, u komentarima i generalno među ekipom. Dobro. Pazi ovako, iskreno sad, ali da ne, ne zvuči glupo kao nas sad ne pogađa šta oni kažu. Naravno, stalo nam je toga, mi stvarno imamo super publiku i veliku publiku i nije ono da imamo samo klince, znaš, ili samo matorce, baš je pomešano i mi stvarno volimo da obratimo pažnju šta oni imaju da kažu, jer bukvalno i oni su deo toga. Mi u suštini i kako se zove repujemo o njihovim životima, oni su tu, naš, naša, naša muzika je takva. E sad samo mi ne možemo dozvolimo sebi da oni nas baš toliko pogode da nas nešto uzdrma. Jel? Ako smo mi snimili tu pesmu i mi mislimo da je dobra, ona je takva jer mi mislimo da je dobra. I realno, kao i svako drugo što smo uradili, to je baš naše, ono što kažu ko deca su nam. Naš, u našim pesmama ne mogu da nam nađu dlaku, stvarno smo ono real do kraja. E sad samo može se desi taj trenutak gde lupam. Ti sad imaš, pređeš taj neki broj početničkih pesama 10-20 i jebi ga, naš sad, u prvih 10-20 svaka ti kao dobro, u stvari ti si zanimljiv, naš. Da. Posle toga ti prestaš, budeš zanimljiv, prisutan si i ljudi hoće kvalitet, kapiraš. E sada, desi se to da ti imaš i dalje kvalitetnu pesmu, ali u fazonu oni možda to nisu očekivali od tebe. Naprimjer, da, Stikama je bio problem, problem po znacima navodnika, jer pesma kao pesma je super prošla. Ako uzmemo u obzir reakcije kada mi na live-u, kako se zove, izvodimo pesmu, reakcije su fenomenalne, zamisli, brate, 300 ljudi skine patiku, digne u vis, ne možeš kaže da nam nije prošla pesma. Bockalo ih je to što smo mi trip i mi smo ono, naš stav je bio, brate, mi smo crnci s kraja, mi nećemo nisak i mi smo ono nedodirljivi, ovo ono, i sama ta kolaboracija sa Tike Shopom, koja je bila baš na ono rap nivou, originalnom, Max, brate, potpuno razume dečko priču, uopšte nismo išli u neki drugi žanar. Skrenuo pažnju ljudima, pesma je nastala mnogo pre Shopa. Dobro, da, nastala je pre Shopa, nije napravljena za, baš direktno za njihove potrebe, ali njihova priča i naša pesma se spojila, ispalo je super. Ta kolaboracija njima bila čudna da smo mi pristali sa bilo kim da uradimo išta što je kao sad neki butik, nešto što nije kao toliki underground ovo ono. Dok mi mislimo da je nad nama bio super potez. Naš ono, smo se rađivali sa njima, nama je bilo lepo, pesma je bila odlična, nemam pojma. Brvo, znaš kako, brvo, brate, malo je prošlo vreme, mi smo se vratili unazad i uradili pravi reprezent. Nas to radi, znaš. Da. Mi mislimo da i dalje takve pesme treba da postoje da bi ljudi imali osjećaj šta je stvarno hip-hop. Mi znamo da je hip-hop otišao daleko i da on možda izgleda drugačije, ali s vremena na vreme mi ćemo izbaciti takvu pesmu, jer to je stvarno naš, to je ta srž i oni moraju da znaju da to postoji. Možda mi tu nismo pogodili baš spot adekvatno da isprati, kako se zove, teli smo nešto da uradimo, spot je ispao super, daleko od toga, on je lepo urađen, možda je samo došlo do toga. E sad, ako mi uzmemo u obzir broj pregleda, ako gledamo po tome da li je pesma prošla ili nije, ja mislim da to, da to nije dobro da tako gledamo, zato što ok, možda nismo nabili milion, dva, tri, možda smo nabili 200.000, ali opet kažem, mi kad izađemo na live sa tom pesmom, gde dođe publika, doživimo ekstra reakciju, znači oni znaju svaku reč, oni skaču, ok, nije pesma kao Skanija, nije da ima zarazne refrene, jebi ga, originalni je rep, ono, naš, suv je, došli smo, ono, došli smo da, da, razumeš, ali znaš kako? Ne vidim to kao da mi nešto nismo uspeli zato što nismo opet ispunili ta očekivanja u pregledima tripa. Mi smo sad digli očekivanja, naš. Samo komentari su mi da. To kao njihove reakcije. Jeste, bude neki komentar. Kao... Ali moraš da razumeš, Tebra, da ono, mi prvo nemamo negativne komentare, što kao dobro je, ali ja mislim da nije normalno. Niko nije uspeo da ga neko ne pljuje. Naravno, ne pozivam nikog da nas pljujete, daleko to ne dolazi u obzir. Ali, znaš, sad, bude tu neki negativni komentari. Znaš, kao imali ste negativne komentare, kao na 800 komentara 10 njih se pobunilo. Brate, 5 njih krivo im, razumeš? Ono, znam da im krivo, brate. Krivo im, volili bi oni da su mi, ali mi nismo krivi za to šta da radim. Čekaj, Mare, imaš ti nešto na tu temu, ono, reakcije? Pa tebra... Na tebe kad rimuješ, ono, jel imaš nešto negde u glavi? Pa tebra, iskreno ne obraćam pažnju, znaš, zato što, iskreno, zato što mislim da niko, brate, ne bi trebao da obraća pažnju, jer bi izgubio ono svoje, brate, razumeš, unikatno, razumeš, ne mogu ja napišem rimu koja tebi treba se svidi, ja mogu da napišem rimu koja se meni svidi i onda će da odlepi neko ko ima sličan vibe i mozak kao ja. I to je, brate, ono, po nekom mom principu lično, a kao grupa mislim da nikad nismo izašli iz onoga što smo bili, brate, od prvog dana, baš zbog toga što nismo slušali reakcije, baš zbog toga što se nismo, brate, gurali i kad smo mogli, brate, razumeš, sa drugim, nego smo furali trip, brate, mi napravimo pesmu, što kaže, evo ti za BRO, napravimo, znači, ono, boom beparu, brate, izuvanje bita i stavimo spot garaža, kola i dve devojke prvi put, razumeš?
Znači, ovo novo, ali, brate, repčina stara, grmi, razumiješ? Znači, nema felna, nema lova, bacanje, nego te, brat, trip, šamara, pucati u vugla, nema špancire, razumiješ? Je, zato mislim da, neću ja kažem da ljudi, svako kapira drugačije stvari, brate, internet je ono, pošast, brate, 21. veka, može svaka budala napiše svoje mišljenje. Ali, brate, drago mi je što je počelo da ima i tih nekih negativnih komentara, jer to je znak da dobro radiš, brate. Da. Jer, brate, kako očekuješ da budeš popularan ako nemaš hejtere? Hejteri donose popularnost, ne fanovi. Ako se to tako danas kaže. Mori nekom da se ne svidi, to je nenormalno. Hejteri su novi fanovi, što je Mimi davno prijavila. Koliko su po vašem mišljenju rime bitne da pesma postane klasik, himna, hit, a koliko su to neke druge stvari, tipa beat, flow, emocija s kojom neko repuje, znači, ili to koliko je neko u hajpu generalnom kao izvođač, pa onda kao izbaci pesmu i ona zbog toga se izgura. Znači, koliko su rime zapravo bitne za, za samu rap pesmu, ono, da izguraju negde? Ja mislim, ali pričamo da bi pesma bila hit, znači da bi bila bomba, ono... Klasik, znači mora da bude bomba, znači ne hit od 3 mjeseca kao ono... E sad, to je fora. Naprimjer, ako si pričao sad, izvođač ima hype. Lupam, on je ubo pa 2, 3, 4 hita. On je sad u hajpu. Njemu može da se dogodi da on izbaci pesmu i da ona prvi pogled izgleda kao da će biti hit zato što ima hype i gledanost, ali ako ne izdrži dalje, nije hit naš. Samo je prošlo, imao je gledanost zato što je u hajpu. A da bi napravio hit, ja mislim da tu niko ne zna da napravi hit. Mislim, nema neki recept da napriš hit. Po našem iskustvu hitova koliko imamo, mislim da je bitan, bit je možda i najbitniji. Taj trenutak. Jel opet ću da uzem live nastup. Kreće beat, ti nisi krenuo, oni čuju beat hita, kreću da vrište. Oni znaju šta je to. Da. Ti krećeš da repuješ, oni kreću da se deru sa tobom. Oni se ne bi drali da tvoja rima nije dobra, da tvoj flow nije potpuno da ispratio. Harizma je isto bitna. Ta harizma, taj trenutak kada MC kreće to da baca, znamo i sami da ima gomila MC-eva koji su, znaš, ono, visoko pozicionirani, koji imaju veću harizmu nego flow. A čovjek toliko može da nadomesti harizmom nedostatak flowa da to bude bomba. Da. I kažem ti, te stvari su sve bitne. Mislim da ne postoji hit koji ima, je kao super je matra, kao on ima lošu izvedbu, kao to je hit. Uvijek je svaki hit ima znači ono, ritam ubija, vozi, on, brate, isto ubija, flow mu je fenomenalan, kvalitet rima, sama rima kao rima mora da mu isto bude kvalitetna. Jel opet, ako imaš dobar flow, dobar beat, bulja rimu, mislim, nećeš imati hit. Moraš da pogodiš i bitan je trenutak kad se to dešava. I o čemu ti pričaš? Naprimjer, mi sad ne bi mogli da napravimo hit o tome kako, brate, ono, 90-ove, teško je, brate, znaš onu priču. Da. Jel su to nekad bili hitovi? Sad ide nešto drugo, znaš, sad ide komercijala, sad ako hoćeš hit, ti moraš, znaš, ono, da ubodeš ovaj trenutak, sad šta zvešate, ljudi osete. I mislim da je to jedini način da ti napraviš hit, ali mislim, ko zna da napravi hit, brate, ono. Imaš da... Pa nemam pojma, brate. Šta, brate, nemam pojma, meni u pesmi uvek, brate, najbitniji refren, znaš. Aha. Meni je refren taj koji, brate, vodi celu priču, znači, ono, mnogo je, brate, i, ajde da se tako izražavam, artista i ovih i onih prošlo, brate, samo na jebeni refren, ono, razumeš, na nikakvu, na refren i bit, bukvalno, tiki tige, razumeš, Scania ti je prost primer, Scania 2 sa albuma. Gdje smo mi hteli, ono, gasirali, brate, da nam je najjača pesma, ne znam, ono, jel ti frka, da će ona najbolje da prođe, da će ono, i brate, bum, Scania 2 sa refrenom, ono, i rimama, oči su mi crvene, ko Liverpoolov dres, razumeš, da je ono, uložio sam nula truda i, mislim, napisao sam red da bi ga napisao, i to je ono, razumeš, a vamo gdje si kao dao sve svoje srce, energiju, ono, čuju oni sve to, imaju oni energiju, ali ni upola. Znači, da. Tako da mislim da je samo najbitnije kod hita taj trenutak, baš od ovog prethodnog pitanja, da ti ne juriš šta publika hoće da čuje i šta je trenutno trend, nego te, brat, ti ako si ga pogodio, to će ljudi osjetiti, razumeš? Ni Čola, ni ovi, brate, pevači nisu znali da imaju hit dok ga nisu pustili prvi put ono, u narod, razumeš? I mislim da je to, ali ono, moj odgovor je catchy refren, brate, i bit. Da, cool. To je to. Lagano, pitanje kratko. Jeste nekad pisali rime za nekog drugog ili je neko za vas pisao da ste repovali nečije tuđe rime i ono, koji je osjećaj? Da li se desilo to? Nikada, uvek smo. U okviru ekipe. A do, u okviru ekipe, da. Ali nije da ja sad lupam, sad ja uzem i kao pišem strofu nekome. Nego mi sedimo zajedno i pišemo rime. I sad lupam, on sluša mene, ja sad idem 10 redova. Ja njemu repujem 150. put da bi krenuli dalje. I on kao, slušaj, kao imam ti nastavak, bam, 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 bam.
kao šmaturi, to je to, ti zapišeš, ti to bacaš. Ali ja to ne gledam kao da je to neko drugi. U našoj grupi je sve naše. Ja ne bi imao nikakav problem da bilo ko od njih izvodi moju, mislim, to je kod nas sve naše. Baš ne delimo ništa to, a nikad nikome drugom nismo napisali rimu, niti bi uzeli od nekoga rimu da je izrepujemo. Kod nas je to neprihvatljivo. Mislimo, znaš, svaki reper mora ima svoju rimu. Ako nemaš svoju rimu, nisi reper, znaš, ono. Meni je to baš glupo kao ghostwriter i to platim nekom tekst, druže, nemoj se baviš onda time, znaš. Ma i da je Amerika, meni je to glupo, jer ja treba da izađem, da stanem ispred svih tih ljudi i da to nešto kažem. I kakav je to rep ako više nije ni bitno šta si rekao. Znači šta sad, ja izađem, bam, bam, upucamo 150 ljudi, parkiramo Ferrari, i kao važi, matur, ja završio, ideš kući na trolu. Pa čekaj, matur, to nije rep, brate, ti si ono neki zabavljač ovde, stand up, šta je ovo stand up, neki naša izmišljena priča. To je to. What's this? Šta je neki stand-up? What's this? Šta je pitanje bilo? Bukvalno sve rekao. Jest, brate. Nikada i ne bi, brate. I to mi je baš, to sam, brate, i skoro ono, čuo da postoji to u rapu, ghostwriting, da, i to razumeš da je i Snoop Dogg bio prvi, brate, među, pa, mislim, i Drake, da imao, su većinu vrima tuđih. Ono, pa to, to, brate. Ali mi ono, kako smo mi gledali na taj koncept, ono, i zašto smo mi počeli se bavimo rapom, taj trip, bio nam je ono kao sve u riđiđi mi, istina, znači, bukvalno ne smeš baciš rimu bura za koje nisi doživeo, ono. I dalje je tako. Znači. I dalje je tako, a što se tiče upotpunjavamo se tako što, brate, ti neko iz ekipe baci tu jednu liniju, ne ono četvrtinu ti napiše, nego u onom prekrajanju kako pišemo, tebra ko baci najjaču liniju, ta ide. Znači, ako nema bolje od nje, nema veze što je Srki rekao, brate, ona ide tu i to je to, to je sve trip, razumeš? Jel ne bi ona ni mogla da legne na sad, naš neku tvoju, ono, da. Naš ne može da, kako ćeš, već si ono ušao u njegov fazon i ide, a to je sve između braća. Ovako ne damo rimu, nema tih para. Možda. Mislim, vidi, ne znam kako ponude. Ako se jave. Tekst iskreno napisao bi samo narodnjacima. Neka dođu. Zato što njima bi napisao. Sad, zato što nije hip-hop. Trebalo snimiš, ja bi ga da čuju reklamu. O, dobro. Samo to, kada bi mogo, to bi im napisao narodnjaku, jer to nema veze sa hip-hop. I to bi bio srećen da negde pušta se, negde da ljudi piju i da plaču. Pa, ništa drugo. Šta mislite uopšte o, znači, u najopštijem smislu, o battle momentu u rapu, znači određenju u odnosu na neki fazon kad samog sebe određuješ u repu u odnosu na neki fazon koji ti se ne sviđa, koji misliš da je truo. Znači, razlika je na neki način bazirana, ceo album je baziran na tome da vi kažete da se razlikujete od određene vrste, od određene ekipe. Ali kad kažem battle moment, to može da bude i to, kao da ne imenuješ onoga ko ti smeta, nego samo ga opisuješ, znači definišeš nekako sebe u odnosu na njega, a može da bude i ta otvorena prozivka. Znači, da li mislite da je taj moment potreban u repu, da bi rep bio pravi, ili važi recimo ona smokova prijava kad izdistuješ nekog i isprozivaš samog sebe, to jest u fazonu da ne treba poklaniti pažnju onome što ti je trulo, ono, da zapravo treba samo pričaš o sebi i da pričaš o tome šta ti je dojaja kraj ekipa. Ono. Pa dobro, vidi. To je, u hip-hopu je to prisutno konstantno. Znači, taj trenutak gde si bolji od drugog, znaš, to jeste hip-hop, naravno, vremenom to baš nije bilo kao u početku su baš preterivali. I dalje sad imamo, ako pričamo u Srbiji, mi imamo taj moment da lupam reperi, će kao vi ste ovo, ovi drugi će kao, ma mi matori u zlatu, vi niste, znaš. Mislim da je glupo, iskreno mislim da je glupo. Ovaj moj stav se promenio vremenom. Ja sam isto bio u fazonu, mi smo najbolji ovo, ono, dok nisam malo odrastao i shvatio da to nema veze. Gledaj, sad ako uzmemo obzir ovako, mi smo jedna grupa. I sada postoji izvođači, rap, trap, sve to sad, znaš, ono, jedno mi se tu koljemo, nije ni bitno. Da njih pet uspe, ili da njih pet ne uspe, on tebi niti je pomogu, niti ti odmogu u tvoj karijeri. Znači, da njih 10 sad ima najjače albume na svetu, on neće tebi ukrasti publiku, ti ako si dobar, ako ti imaš muziku, slušat će tebe, doći na tvoj nastup kao i na njegov, razumeš? E sada, ima tu neke, ide dublje priča zašto reperi malo vole da pljunu, ovi malo vole da se, brate, ono, ograde, malo da se operu. Došlo je tu u nekim trenucima do neke mini izdaje. Izdaje, mislim, i naš, ono, smešno je ovo i dalje za neku izdaju, cela priča, ono, na obe strane. Mislim da bi trebalo gledati svoje posla, znaš, treba raditi na sebi, ne treba gledati drugi, ali opet ne možeš da radiš neki posao, ne gledaš drugog, moraš sve da ih vidiš. Ja prvih sve gledam. Slušam repere, druže, koji nemaju 10 pregleda, ja ih slušam, zanima me. Ali treba to kanalisati i ne treba da baziraš sve na tome. A mi na albumu nismo mi želeli battle sa njima. Mi smo želeli da pokažemo našu razliku, predstavimo nas. Da se da, zato što smo uvek smo mislili da smo unikatni u svakom pogledu, ono, i u hip-hopu i sve. I mi smo samo hteli da ljudima
dočaram u čemu je razlika između nas i njih, ali ne kao nemojte vi njih ili oni su debili, mi smo super. Mislim, naravno, mi smo najjači, znaš, ono, to je rep, znači, ali nismo išli da nekog ponižamo. Disovi su mi jako smešna stvar, pogotovo, znaš, disovi u Srbiji gde kao mi snimu traku i to je to. Mislim, znaš, ako će se disuješ tebra, možeš da se izdišuješ, lepo izdišuješ, da padne dis na ulici i lepo sačekaš tu osobu i vi rešite to. Nemaš ti pesmom da rešiš problem, to je glupo, kao ja, i to ti je to. Treba, znaš, moraš gledaš svoje posla, treba radiš svoje, ali opet ne možeš i da ne pratiš. Mora se prati sve, mora se prati ono što ne voliš, mora se gleda ko šta radi, do ono, do zadnje tipke da mu zavoliš šta je stiso, brate, jel, znaš, ti možda misliš, kao, znaš, ova muzika je sranje. Ok, muzika je sranje, ta pesma ti je sranje, a taj beatmaker je možda u nekom delu ubio matricu. Znaš, moraš da pratiš nešto. Ono. I to ti je neko moje mišljenje. Pa, brate, nemam pojma. Ja mislim da cela ta priča battle i to u kulturi hip-hopa celo je prisutna, znači i u breakerima i u grafiterima i u DJ-ima, znači sve je krenulo tako, DJ protiv DJ-a, ovaj protiv ovog i to mi je okej u tom smislu da ostane na tom nivou da se oni na kraju pozdrave i to i u celoj priči mi je jadna priča za Kevu, znaš ono jel te bra, znaš ono, aj mi prozir Kevu prosuću ti zube buraz ono i vilicu iz udarca, sigurno znači boli me kurac kogod asi, šta god asi, to je te, brat, te stvari se ne diraju, znaš, ali to je opet ono osnovna kultura čoveka. Kod nas mi je sve to usiljeno i brate, ono, presoljeno, jer je baš to ono, kao jebem ti mamu i kao, izvini, kao, razumeš? Da, da, da. Malo mi je, fake mi je priča, nije mi prirodna za ovaj, brate, kontinent, znaš. Dobro mi je ovako kao kultura i sve, kao, ne, ja to podržavam. Nije mi obavezan kao, nije mi obavezan kao ono moment u repu koji je neophodan da bi rep bio rep, znaš. Ipak mi je, jače mi je ono kad si, brate, prava glava, kad znaju svi da si glava s ulice i kao sad ti uzmeš, brate, izađeš na traku i tebra pokidaš i traku, razumeš? Da. Veći mi je to rep, brate, ono, razumeš? Da. Jer ima dosta repera koji nisu... Pa da, samo da nisi, ono, ne volim taj američki fazon, ono, fake it till you make it, razumeš, ono. A to je sve prisutnije, ono, zadnji gojnak kod nas. Da. Znaš, jebi ga, prvo lažna, brate, pa dijamantska. Da. I jebi ga, slušaju te deca, ono, kindergarten, razumeš, i, brate, ono, ideš u tržne centre da nastupaš, ali jebi ga, svako svoje. Čekaj sekund, imam pitanje. Smo mi pričali o betlu, kao betlu, kada se napravi betl, mi smo pričali o betlu u pesmama, da. U najopštim smislu, kao jel, da se odrediš odnosno nešto da, što ti je trulo i da zato kažeš što, da ti je... Da, betl, kao lupam, znaš, no, Red Bull betl, ja to podržam, dođu majstori i... Ne, u opštim smislu, da nisam ja popenavio, rekao. Da li je flow dobar sluga, a zao gospodar? To je, da li flow možete povuče, razumeš, da pišeš neke rime koje su bulja, a generalno, znaš, kao dobro zvuči to sve onako prijatno, muzikalno. Ili, razumeš, ono, može da te natera da negde, razumeš, ono, poboljšaš ono, i samu rimu, ono. Mogu odmah da ti bacim jednu rimu, za to ne možeš da veruješ. Ja to sam bacio Ducike. Nemam ja flow, brate, ima on mene, uvek vodim ga sa sobom kada idem da jebem, razumeš? Znači, to ti je taj neki odgovor. Kakav gospodar, brg, ja imam njega, ja ako njega ne pustim, on neće postojati. U suštini to je u stvari, naš, kao imaš flow, to si ti u stvari, taj neki moment gde tebe radi rep i to izlazi iz tebe. Ja to tebi ne znam da objasnim, slušaj, sad je glupo, ja ću tebi reći, kao da sam rođen s tim. Ja to nikad nisam namešto, ja to nikad nisam vežbao, ja nikad nisam brojao tamo na slogove, bitovima, da. Prosto to je izgledalo ovako, mi pustimo mene, to radi. Ja to osjećam, tu muziku tu, razumeš, meni lepo nekako, naš, ono, vozi me, ili ono, naš, ili te spusti, ili emocija, razumeš, ili te pumpa, mene radi ta muzika. I prosto smo mi stvarno nikad, ja znam i oni, mi nikada nismo, naš, ono, kao matur, jesi čuo kao Tupaka na ovoj pesmi, slušaj sad ovoj, sad mu lik skida četvrtinu, naš, ja zavaljujem kod nekih izvođača, bukvalno skidam u flow. Mi to nikad nismo uradili, puštali smo, a to ide prirodno, naravno. Mi smo stalno vežbali da bi bilo bolje. Vežbali u smislu što smo mi ovako repovali naše pesme, radili nastupe, pričali međusobno šta bi nekom mogao da popravi, znaš. Ja lupam kad čujem svoju prvu pesmu, sad poslednju, to je nebo i zemlja, mislim, ovo je smešno. U tom smislu smo radili na flow, znaš. Ali ako se baviš time, pratiš, slušaš gomilu izvođača, ti ako voliš hip-hop, ti naravno pesme koje voliš, ti ćeš repovati uz njih. Ja verujem da sam ja tako naučio da repujem. Tako što sam lupam hip-hop i unkec, mogu da ti odrepujem od prve do zadnje sekunde isto ko on. E sad, i tako uzmeš još 100 izvođača kojima znaš 100 albuma, imaš 100 različitih flowova i ti ako to voliš, ako te to radi, za to si,
ti prosto stvoriš svoj, naš, samo fore, ne smeš da ga kopiraš. Ne smeš da kreneš kao sad, on je lupa mupa u pesmu i ti vidiš da je taj upad bomba. To ne smeš da uradiš. Znači, to ako uradiš, gotov si. I to ti je to, nemam pojma, ali nije on nikakav zao, gospodar, brad. Da li negde, znaš, ono, kad ima ljudi koji krenu da rimuju i onda samo da bi ispratili taj flow, izrimuju neke reči koje nisu na mestu, znaš, slabe rimu, da. Da bi ostao u flow, bukvalno promenit ćemo padež, reći ću u pogrešnom padežu, da bi ostao. Na primjer, to mi ne dozvoljamo. Nama se to dešava nekada. I nekada nam treba da nastavimo sljedeći red po 5 dana. Zato što sad mi imamo, ja sad vidim, mi idemo, ali mi bi sad da kažemo to nešto, a ne možda kažeš to nešto, sad odjednom naš ne ide. Ali nađeš neki način, ono naš, smutiš ga, okreneš, misliš novo, ali to si u pravu, to nama nije okej. Okay. Ste primetili nekad taj moment da kad rimuješ i kad zavozeš neki flow, ono, da je bukvalno toliko savršen da nijedna rima sad se ne zabija u mozak kako treba, razumiješ? Ma šta mi presečeš? Desi nam se to još sa bitom, brate, da mi lik bit, mi je oduševljeni. Već u startu bit je toliko dobar da ja imam trip, da ja sad moram da to opravdam njegovo, jer kako ja sad ako dođem s opet istim, onda dok nađemo flow, naš, mislim, nađemo flow, nije to kao ja sad vrtim 100 flow, imam folder. Nego sad ti moraš, pa nisi siguran, pa sad, naš, bit je toliko dobar, ne smem da ga promašim, toliko je dobar. Da dođeš do flowa, ajde to, sad u tom flowu ti napiši rime koje su isto bomba. I onda to zato, brate, naš, nekada i traje i to, ali mi toliko to gledamo, toliko nam je to bitno bude, brate, kako treba, da bukvalno ne bi pristali na to, da zbog flowa mi lupan gubimo kvalitet rima, da gubimo, lupamo ono, naš, pravimo gramatičke greške, ili da nam flow odnese celu pesmu. Mislim, uvek je ta priča najbitnija. Mislim, ne znam, bitan je flow, bitna je priča, ali ne smije onda bude gospodar. Moraš ti njega da ukrotiš, on je tvoj, nisi ti njegov, on je tvoj, razumeš, i ti moraš ga jašeš, brate. I ja to tako gledam, sad ću imamo šta kaže moj burazir. Pa, brate, mislim da se to dešava ono izvođačima koji su provalili tu neku ono foru koja se svidela ljudima i onda neće da sjašu s nje jer nisu sigurni u bilo koju drugu. Tebra, znaš i sam kako ide i u repu i u muzici, svaka pesma je drugačija i harmonijski i ovako i onako, ne možeš svaku voziš isto. Tvoj glas je ono što je prepoznatljivo, tvoja harizma, tvoj, ono što stoji, ono što smo malo pre rekli, a flow je meni jedan nepresječni izvor, brate, i igralište, razumeš, gde ti, brate, ono, gledaš gde si, razumeš, ono, u sposobnostima, brate, ono, da pustiš, brate, rimu, pa da je sačekaš na sledećem taktu, da svi misle si ispo iz bita, pa razumeš. Meni je u tom fazonu flow kao, ali to zlao sluga, dobar gospodar, više bi on u Bilanovićevu veoma dobar konj vranac. Pa je pitanje ko će koga da jaše, razumeš. Eto, to je moj odgovor. Da li je neko od vas, znači i od vas dvojici i od ostalih iz ekipe, nekad izrimovo celu pesmu ili samo radite u okviru grupe, znači strofa i to, i koja je razlika ako jeste samostalno izrokali celu pesmu, koja je razlika između rada u grupi kad radiš recimo jednu strofu sa ostalima ili kad rokaš celu pesmu ono, od početka kraja, 2 strofe, 3 strofe, koliko god? Pa, iskreno ti kažem, nismo nikada, znači nijedan od nas nije napisao celu pesmu pa mi izveli. Uvek smo radili zajedno na pesmama, znači, kažem ti, mimo grupe, napisao sam sam neke pesme nekada, ali nikada sam nisam snimio pesmu, što, ok, to ćemo neki drugi put, nismo to nikad, ja nisam to lično nikad uradio, Gruja je možda uradio, ali nije ni Gruja uradio, to je bilo neke druge potrebe, nešto, skroz van hip-hopa, nismo još ni počeli ovo da radimo. Uglavnom, ko što sam ti rekao, znaš, mi probamo svi da pišemo strofe, samo dođe do toga kada dođemo, pošto se mi nađemo pre studija, pre nego što odemo u studio, mi se nađemo i opet bacimo na kućni mikrofon pesmu, čisto da bi imali osjećaj kako ide i da vidimo kakav je ko. Uvek treba neka pomoć, znaš, aj malo se podigne, ovde malo spusti, ovde probamo flow, aj izbaci ovo, stavit ćemo ti ovo drugo, čisto zbog toga da kad uđemo u studio, pošto nas je ono naš, malo nas je više, kad uđemo u studio da ne bi snimanje trebalo 6 sati i da ne bi ubili producenta, razumeš, ti dođe 4 lika, razumeš, na artikulisa, ne znaju šta rade, to ne može, to smo radili u početku, ali to smo imali lika koji nas je trpeo, ili bio naš drug, a sad mora dođemo ozbiljni artista, rećem s producentom, kaže, bre, druže, bre, izađi napolje 4 ludaka, zato mi ko vojska, zato mi kad uđemo u naš studio, već je sve spremno, nismo radili, pokušavamo, radimo svi, samo nekad bude tih, znači, ono, dopunjavanja, ti meni, ja tebi poprimu, i to je to, nekih saveta, i to je to. Ali imaš možda ti neki utisak, ili ti, Marek, koja je fazan, ono,
jel imate neki utisak o razlici kako je raditi ono kad radiš samo strofu u okviru grupe i radiš celu pesmu ono solo, šta je lakše, šta je teže, zbog čega, koji su razlike ono? Pa ja mislim, brate, ja sam, nije da nisam probavao, znaš, imao sam ja neke, mislim, što bi iskreno i voleo, pričali smo mi 100 puta i u okviru grupe i to da svako od nas je slobodan da radi solo projekat, ja, razumeš, kao ono svi normalni izvođači, razumeš. Sad niko do sad nije to uradio, ne znam zašto, verovatno svako od nas ima negde u nekoj svesci neki početak, neki kraj, nešto, ja znam za sebe, mogu pričam svoje ime, mislim, znam sigurno da je Gruja imao, što kaže, pre nego što smo bili grupa je snimio nešto za devojku ili tako nešto je bilo, razumeš, tako da sigurno on zna koja je ta razlika, a ja mislim, moje mišljenje je da je lakše pisati ovako za grupu, jer Tebra je ono, prvo što ima manje teksta se napiše, znači, u startu ono, to. Ma to ti ga je, znaš, imaš 16 linija, ba to je tvoje, moraš 16 linija i to je to, vamo moraš bar 40, je li tako, i refren, hook, i prvo treba to izvesti sve, razumeš, brate. Da. Ono, ja mislim da je lakše, brate, pisati grupne tekste nego daleko, kažem ti opet, dobro, i želja mi je da imamo solo projekte. Stopu, moraš da sabiješ kvalitet u 16, da. To ti kažem, mislim da se u tom pisanju u solo, tim kad pišeš 40 linija svojih, mislim da tu ima dosta onih linija popunjavalice, razumeš, da. Znači, bukvalno ono, rekao si da bi popunilo red i ono, a mi gledamo, zato i pišemo tekst po 5 mjeseci, kretina. Pa kretina, bura, znači, mora svaki red da grmi, znaš, ne može ovaj sljedeći bude popunjavanje, ne može, brate, mora bude grmilica, razumije. On mi govori 17 puta, brate, imam 11 redova, rekao, brate, kako je danas, imamo ono, 3 12 reda. Nijedan nije dovoljno dobar da stane na našu traku, razumije, znači... Opet pratimo malo napred, ali ne mogu ja sad bacim, brate, posle 10 godina repovanja bacim rimu, ono, Osijeka i plima, razumeš, duvam i klima, ne ide, brate, razumeš, to je baš malo ono, pa čak ni popunjavanjem, razumeš. Ja moram kažem, evo, da privatizujem ovo, ali stvarno u ovoj knjizi Klupa je jedna od mojih omiljenih pesama koje se pojavile u knjizi, a inače i u svrku omiljena pesma s albuma vašeg, i sad me zanima ono, da li postoji neka anegdota u vezi sa tom pesmom i uopšte kako je nastala, ako možemo nešto više da čujemo o tome, pošto je... Kako ne? Anegdota o klupi, pa mi, nama pola života anegdota na klupi, znaš. A znaš kako ti je nastala ta pesma, brat? Isto koji sve druge pesme, znaš. Šali, ja imam jednu. Vidi, bila je ova priča, znaš, onom kad smo klinci, ok, mi smo iz bloka, cela priča, bla, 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 mi blejemo u kraju, sad će ljudi misliti da smo mi neki crnci u bicama, je to strašno, jer, ali mi smo dosta vremena proveli u bloku na tim klupama i nama je to bilo zanimljivo, razumeš. Mi smo gomilu puta imali pare da odemo i u grad i na splav, mi uzmemo, potrošimo sve na klupi. Nama tu lepo prosto bilo, naše društvo, ovo, ono, i mi smo hteli da, znači, napišemo pesmu koja se zove Klupa, ali koja je jako šira od jednog sedenja na klupi. Jel, na toj klupi se uvek desilo sve sa mirnog sedenja, znaš, kod nas na klupi, znaš, to samo penzo si mirno sede na klupi. Ništa, mi smo onda rekli da ćemo napraviti pesmu Klupa, naravno čuli smo beat Anketov taj, mi smo ono, tako bilo Ducu do jaja, ova može, ova bude Klupa, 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 i posle kad smo slušali Tuna je glupa, Tuna je glupa, razumeš? I nešto je tako bilo i mi smo istripovali da napišemo Klupu, je li tako bilo? Šta? Je li tako bilo? Da ne bude, da ne, a znaš kaj je bilo, to ni ne sećam se, valjda. Ništa, ja da bre. Druže, Srki, bilo, da. Je tako. Bilo je tako. Druže, Srđane, bilo je tako. Ta anegdota, baš vezan za ovo, brate, bilo je posle 700. preslušavanja, brate, trake, krenuli smo da čujemo Tuna je glupa umjesto Puna je klupa. I od tog trenutka više nikad nismo čuli Puna je klupa i ne možemo da čujemo, razumeš, izgubili smo moć, brate. Buka, zarazili smo se, ono, to je jedna od anegdota, a brate, za traku mogu ti kažem da je to ono, najprostije rečeno, omaž, brate, ono, novobeogradskoj drvenariji, razumeš, brate, klasično, bura ceo život, pa je bukvalno to, što je njima, brate, njihova daska, to je nama naša letva, brate, to je, brate, ono, cela priča. Evo imamo i beatmakera u priči o rimama. Ja sam došao da ispričam istinu o tome kako je nastala Klupa. Znači, dakle, ja sam imao jako težak zadatak da napravim ove bitove za album, jel te? Najteži Srki, jel tako? Do sad, nema težak. Okrenuo se da me izbojkotuje. I ovako, poenta je bila, imali smo ideju o pesmi, Klupa je jako bitan moment, kao što je Srki malo prispričao za naše živote, da ja ne dužim o tome. Zamišljao sam kako treba da zvuči taj bit i meni je asocijacija bila, kada sednem
Znači, kada sam došao prvi na klupu i sedneš, pa džaraš onu staru Nokiju ili koji već telefon imaš i onako je, mi je zazvučalo. A to sam inače slično takvu temu sam čuo u staroj prvoj verziji Hud reprezentativaca. Ako se ti sjećaš što je bilo na početku onog bita, posle meni Filip rekao mogu si da uzmeš to da ti dam taj sample, ne ide na bit. Ali sam ja napravio nešto mnogo bolje. A gdje zapisujete rime? U šta? Da li ono, u papire, u telefone, na rizle? Znači, gdje se pišu rime? I na tiket? Može. I da li vam se desilo nekad da zaboravite rime pre nego što ih zapišete ili da izgubite zapis? Ono, i koji osjećaj sa tim ono, moment? Originalni zapis. Brate, sem rizli što si nabrojao, na sve pomenuto sam pisao. I još plus. Dešalo mi se to u klađi, ono, pukne mi. Znaš, moj papirić, ono, sa 16, i napiše na drugoj strani, sad odigram tombolu, nešto vamo tamo pokupim i bacim, kao, brate, kreće pretoram po kanti, tražim bukvalno jedan red, razumiješ? Ali mi zabaguje mozak toliko da nema šanse ga se seti. Pišem, brate, olovkom u svesku, najčešće, kad sam gajbi. Kad me pukne inspiracija na putu negde, ono, usput, ide telefon, to je taj jedan red, razumeš, pančara neka se zapiše. A što se tiče zaboravljanja, zaboravljam uvek jer mi najjača inspiracija pred spavanje, to jest kad legnem i ono kad ulećem u san, tad mi, brate, ono, desi mi se da spojim, krenem freestyle neke, ono, iz jedne linije i kao vamo, vam, naređen ga buraz na 12, 16 i kao pop, prvi, ništa. Kao da ništa nije bilo, buraz, preznojim se, ono, razumeš, brate, u trenutku. Znaš, ona vrućina kada izbije. To mi se desilo, kunem ti se, ono, 10 puta, brate. Tako da, ono, to bi ja rekao. Ja, znaš, da mislim da najbolje rime koje sam bacio, tipa, znaš, ono, ideš do Maksija, ideš i samo krene bam, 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 i ti kao, a, ko je ludilo, i što on kaže, šta, čekaj, kako je, i ne, nema ga. Znaš, mislim da najbolje rime sam bacio, ostale su negde usput do Maksija, fazon. Ali sam zavalio novu foru. Slušaj ovo. Ima ovaj diktafon na telefonu. I upališ ga, brate. I lupam. Znaš, ne zdešao? Kao pišem pesmu, znaš. I sad slušaš beat i sad, znaš, ti stojiš jako, držiš olovku, znaš. I ti kao kreneš da repuješ. Desi mi se nekad izleti. Znači, ono, izleti pola strofe, ide jedno za drugim. Desilo mi se 10 puta i više. Sedim i ja bacim i ja sad hoću to da zapišem. A brate, odjednom to mi ne ide uz beat. Ja sad, znaš, valjda se ne sećam svih reči. Znaš, uključiš samo telefon, diktafon i pustiš da blaze s tobom. I, brate, ti se gasiraš i onda posle slušaš svoje gluposti, ali ostane ti zapisano, razumeš, i možeš da izvučeš te redove. Ali ono, pišemo, imamo tu foru, uvek pišemo na papir rime, to nam je neka fora, znaš, da napišemo rukom i kada ćeš u studiju da imaš papir. Da. Ono s telefona nam je mnogo američki, znaš, kao, ja sam napisao, to nam nešto, nemamo ništa protiv, daleko svako svoje, ali mi volimo papir i našu studiju, mora svi da dođu, imamo tačno papir veliki, mora da ti je prepisana, naš, cela strofa prepisana, sem gruje, gruja ima oko 8 papira ima i to ne može, samo on može to da pročita, ali to se uspe, a mi ono, mi ga picanimo. Odavde ga vrati vamo, pa okrene papir, pa izvadi drugi, pa gruja. Ali mogu da kažem da oloka i papir. Oloka i papir. Da, oloka i papir, to nam je kao naš neka fora, ono, naš. Oloka i papir, to je psihoaktiv, to je to. Alo, snimamo, devojko. Kasi to. Kakav je trip kad vam neko dođe i citira vam vaše rime, ono, uživo na netu, znači, jel imate neki, ono, osjećaj, razumeš, u vezi s tim? Pa, brate, vidi, meni ekstra. Ono, ekstra mi je, stvarno, brate, kad dođu neki ljudi, e sad, ima bliski ljudi, lupa, moji ortaci, devojka, oni se zezuju, vole pesme, bace, s njima je do jaja osjećaj, ali nekako oni su tvoji, pa kao nije, ali lupam, kada dođe nekog ko ti nisi vidu, dođe izbacati tvoju strofu, kao, brate, naravno da nam je drago, napaljeni smo, brate, pa mi ono, zato to i radimo. Mislim, ne da bi on repao moju strofu, ali znači da smo mi dobri. Meni je to uvek bilo super. Meni je sve super što ljudi rade u tripu i kad se istetoviraju i kad bacaju naše rime, prosto to je to. Mi ne možda dobijemo veću zahvalnost od toga, znaš. Ni te pare što mi zaradimo nisu veće od toga kad tebe u lik zaustavi na ulici i kaže ti gde si Srki i krenuo ko repuje. Znaš, on meni, ne znam šta da mu kažem, poslaga, ali bude ti drago, malo ne znamo se ponašamo. Neka, znaš što nas nekada si, ako odeš negdje sad široko je društvo, nisu svi tvoji, kaže, evo Srki reper, slušajte mu pesmu, e tad mi je malo ono, znaš, onako smaraju me, vrate. I lupam krenuo vrte sat vremena našu muziku, a ja nisam lik, ne, ja volim našu muziku, ali ja ne volim nju nešto mnogo da slušam, jer ja bukvalno znam kad je ko šta rekao u toj pesmi.
i to je najveća kazna muzike, što ne možeš lepo slušati svoju muziku. I najviše bih volio da ostavim to kako je ljudima koji čuju Psychoactive Trip, kao kad ja čujem nekog repera koga volim i osjetim to, taj naboj energije ili šta već. Ja bih volio da ostavim kako je to kada Trip slušaš, a neću nikad to osjetiti. Znaš se ovo iza kulisa i onda da, ti to i sad ti ono... meni, sad mi sedimo, da, sad ti sedimo i ti sad pustiš neku našu pesmu, nije bitno, ja punu stotku. I svi kao, ovo je bomba, oni svi repuju, a ti u fazonu, ovo sam se zakašljao, ovdje se ovaj smeje, ovo sam snimao dva puta, ovaj red nije bio ovakav i tebi onda ti više nemaš taj utisak, znaš pesmu. Eto, to je ta neka priča. Nismo isti, ka, nismo da. Isti. Ka, šta je bilo pitanje? Viš, to je zadnje osjećanje, za kraj. Ne, as a Frenchman says, brate, blamage. Osjećam nekad, brate, blaži blamić, brate, od toga da doživljavao sam razno razne situacije, ono, gde ljudi mnogo stariji od mene, ono, na nekoj kućnoj žurci, ono, kažu mi, jao, ti si ali ladno, i ovako prst, ovako drži žena prst u meni, kao, super, i sad kao ceo rođen se okreće i si u tebe, razumeš, i ja, ono, brate, the red one, razumeš, krećem odmah i kao u fazonu, dobre, ono, bre, šta ti je, i onda naravno ide ovo, nezaustavno, e, daj da ti pustim šta oni rade, i tu tebra potpuno poludim, ali, brate, imao sam više, brate, neprijatno prijatnih scena, da ih tako nazovem, gde te ono, hapsi me, brate, interventna i na zadnjem sedištu džipa Milik peva, brate, ono, proradi čarolija mladog za motuljka. Ja kao fazon, on kao, pa šta ti miš da ja ne znam? Padur. Da, bre, šta ti miš da ja ne znam? Ko... U letu gradu, pravi refet, slušaj. Buras, kad je bila, ona neka prosla, nešto, ne znam, što, kad su hapsili ovde po beton hali, da, nešto da, pali su. Gruja bio tu, prolazi još onu utakmicu, dečku, i tebra dignu ga, ono. I tebra u stanicu, i sad kaže, stojim ovako, buras, u stanici, tri inspektorska stola, srednji praza mene dovode, dve nalepnice, buras, znaš. I on kao, buras, ja znam kog si ti, kao gruja, psiho, ah, mi to. Evra, i onda ima Srki Rimu, Psihoaktiv ubija, a sluša nas i Murija. Razumeš, znači, tako tih scena je bilo, ono, u tri ujutru, vraćam se kući, buraz, izodvaljivan od života, tri, razumeš, i kao idem i, brate, neko za rame, ja, ono, okrećem se u gard, razumeš, ono, lik, brate, može slika, razumeš. Ja ispred kući, ono, te, naš, brate, ne znam šta je, brate, i ono, bilo je tih neprijatnih, ali opet se vraća na ovo što je Srki rekao, to nam je najveća nagrada, brate, za ovo što radimo i čime se bavimo. To je refleksija onoga što radiš i zato to i dalje radimo. Refleksija ta reč koju, brate, ja. To, mili moj, brate. Ja sam završio zmaj, brate. Zmaj.